Ej, žensko, tu se nađu i građa i dobri majstori. Ajde, ajde, probaj to tako, Hasana mi da nakitiš. Buđamo se bre ovde 4 mjeseca, peremo krv, privijamo drag. A iz kakvog smo pušketanja samo od oba uđa? Priči, ne vidi ono što jeste i kako jeste. Već bira istinu koja ga više zabavlja. Neka se naginica i dođe, pretpostavim. Da s tobom popriča pred celom vojskom. Da se bude černo kako i treba. Opet bi o njoj pevali besramne pesme. Ko zna šta bi i tebi ispevali? Nakitila, zna? Ništa ja nisam nakitila. Mogao bi nešto krupno da ti prikači. Naći će ti neku veliku krivicu iz više razloga. Veću je krivicu lakše dokazati. A većom krivicom, optužbom i većom kaznom lakše si narod smiri i ubedi. Veliku fantaziju, znaš? A dok je Mlečića i Ajduk, i dok Sandžaku treba skupljati porez, dok treba braniti granicu, trgovci, a? A ti si politički stav. Bože, samo još jednom da ga vidim.
da mi se oči njime napune, pa da ih sklopim, da ga kapcima svojim pokrijem. Načeka smo se, Ako. Ti si rekao da možemo da dođe. Sa mužem, pa evo ni sa detetom. Kleči nad kolenkom kao hoće da zaplače. Ajde! Ajde i sedimo jednu reda radi! Kani majku! Ljudi te gledaju! Stanako! Budalo! Put. Ne boju. Da ne smo ni glavu.